Doritos. Vrh trougao, vrh priča. Zovem se Vesna Jovanović, dolazim iz Novog Sada, imam 40 godina. Po struci sam psiholog, igrala sam odbojku profesionalno i preduzetnica sam. Kako će se psiholog snaći u takmičenju? Pa, bit će zanimljivo. Moja misija i zadatak će biti da dokažem da je mentalna snaga bitnija od fizičke snage, tako da ću imati onako jednu zanimljivu misiju. Rekao bih da si spremna i fizički i psihički. Na kom polju si možda jača? Mislim da sam psihički jača, imam 40 godina, ne treba to zaboraviti, oni su svi u najboljim godinama, ja sam malo prošla svoje najbolje godine, ali nije mi ni fizička sprema loša. Da li ćeš mlađe takmičare savjetovati kako da se ponašaju? Mislim da da, mislim da neću imati tu neku taktiku kao ono, ako su u problemu, nek su u problemu, meni to odgovara, nisam takav čovek, tako da mislim da ću im prilaziti sa spremnošću da im pomognem. U redu, rekla si da si preduzetnica, o čemu se radi? Imam svoju firmu, svoj brand peškira od mikrofibera, jer puno putujem. Obišla sam 64-5 država do sada po celom svetu i ti peškiri su se nekako namestili kao potreban rekvizit za putovanja. Zemlju si obilazila dok si se bavila odbojkom? Ne, trošila sam pare koje sam zarađivala od odbojke na putovanja. Tako da turizam je bukvalno onako Indija, Jamajka, Kambodža, Island, mislim od Afrike, Azije, Južne Amerike, preko svega. Koja zemlja ti se najviše dopala? Sjajno pitanje. Jako mi se dopao Vijetnam, jako su mi se dopali Maldivi i, na primjer, treća neka bi nek bude Kostarika. Dobro. Koliko dugo si se bavila odbojkom? Igrala sam 12 profesionalnih sezona. Znači 12 godina. Ovde u Srbiji ili te? U Srbiji Poštar i Spartak i onda sam otišla preko, 4 sezone u Francuskoj, Španija, Kipar, Bahrein, Poljska, Češka, dosta toga. I sada je vreme za ekranizaciju? Sada je vreme za neke nove izazove, ovo nešto doživljavam kao svoje neko pomeranje granica, da vidim baš to kako u ovim godinama mogu da se nosim sa omladinom, kako psihologija može ili ne može da pomogne u tim situacijama, tako da bit će zanimljivo. Da li se gadiš onog valjanja u blatu, buba, vizavaca? Ne, ali isto ne mogu da tvrdim zato što nisam bila nikad u toj situaciji. Koliko će mi biti super da se valjam u blatu, da vidjet ćemo. Jesi inače timski igrač ili više gledaš sebe? Kako gledaš uopšte na ceo taj format? Format mi je nešto što je novo, što definitivno ne znam kako da se postavim, ali sam definitivno timski igrač, po potrebi povučem ili budem u senci, to je opet u zavisnosti toga šta tim u tom momentu treba. Šta nikada ne bi uradila pred kamerama? Pa ne bi neke svoje more, mislim neke stvari za koje ne smatram da su meni neki nivo koji ja držim, tako da ima stvari koje ne bi uradila pred kamerama. Dobro, da li si spremna na svađu? Kada te neko isprovocira, kako bi reagovala? Biće zanimljivo, zato što nisam neko ko se kači na svađe, ne osjećam se okej u tim situacijama, opet jesam direktna i volim da kažem ljudima, ako me pitaju pogotovo neke stvari iskreno, znači nisam neko ko ono to sve upakuje i na taj način predstavlja, ali nisam svađalica, ajde, tako kažem. Kako ćeš reagovati kada vidiš da je neko veliki egoist? To će sigurno smetati plemenu i mislim da ne samo ja, nego mislim da će generalno celo pleme to da gleda, da osudi, odnosno to nama ne treba u plemenu. Jasno je meni da neko hoće da se pokaže i da bude alfa i glavni, ali pitanje je dok li će moći. Tako da ne mislim da ono ću ja nešto biti jako protiv toga, ali mislim da neću definitivno prihvatati jer mislim da nije okej. Ukoliko bi bila vođa tima i ukoliko bi od tvoje pobede zavisila hrana, šta bi uradila? 120% dala. S druge strane, mislim da je jako, jako bitno kakvu mi atmosferu pravimo, koliko ćemo dobro to pokazati na poligonima i koliko ćemo pobeđivati. Tako da mislim i to je isto negde moja neki zadatak će biti da probam da nas držim na okupu koliko god je to moguće u tim okolnostima i sa tim izazovima. Nemanja hrane, spavanja, kakvo tako i vidjet ćemo. Kupanje i u moru? Kupanje i u moru. Jesi razmišljala o tome? Jesam. Jesam, volim, naravno volim da sam čista kad sam u ovim okolnostima, ali tamo mislim da more mi je baš onako velika ljubav i kad sam generalno, kad odem na more, ne izlazim iz vode, tako da mislim da mi neće biti problem da sad kao nemam šampon kupku. Okej, to je deo te priče, nije doživotno, nego dok smo tamo, tako da mislim da ću biti okej s tim i da neće biti problem. Kada budeš izašla, šta ćeš prvo raditi? Svoje ljude zagrliti, okupiti, biti s njima, jer to će mi sigurno najviše faliti od svega. Da možeš da poneseš jednu stvar na pusto ostrvo, šta bi to bilo? To je pitanje koje, s jedne strane, puno toga bi ponela, ali ako je jedna stvar, Aladinova čarobna lampa, na primer. Zbog čega? Sve.
Pa zato što onda imam sve ili nemam ništa, to je to. Dobro, kako provodiš ove posljednje dane pred put? Probam da uradim sve što treba da uradim jer imam firmu, imam odnose sa ljudima, treba to da ostavim da funkcioniše i bez mene, tako da puno je organizacionih stvari u igri. S druge strane treniram, zato što treba da odem spremno, ne da se povredim tamo i s treće strane gledam da se družim s ljudima i da pokupim to nešto i ono da zatvorim u sebe jer tamo će mi sigurno faliti. Da li imaš radnike u firmi? Imam ljude koji će voditi račun o tome dok nisam tu, ali svi će biti angažovani, spojeni između sebe, tako da nadam se da će to isto ok proći. Doritos, vrh trougao, vrh priča.